Ja vas pitam i šta je rešenje sad? Osim što će Kosovo biti ne mojom voljom i ne zato što ću ja da ga priznam. Ili neko dok sam na vlasti. Ali će u budućnosti, ukoliko sve ostane ovako kako smo se mi neodgovorno ponašali, i na moju žalost, i na žalost mnogih drugih, dobiti nezavisnost i suverenost na cijeloj svojoj teritoriji.